I moji dobar vam dan. Evo vas na kanalu Bakine kuhinje. Danas ćemo napraviti slavski kolač. Kako napraviti osnovno ono za slavski kolač? Kada vam idu slave, pa vi mladi koji prvi put se uhvatite u koštac s time da eto spremate slavu, kako sad taj kolač napraviti? Znači one kolačiće i ono to ćete nekako savladati. Ali kolač je zaista potrebno da imate neko malo, bar malo neko znanje u vezi kulinarstva, odnosno u vezi kiselog testa. Šta je slava? Slava vam je znači slavski kolač, žito i sveća. To je nešto osnovno, sve ono što ide iza toga, to je čisto eto, da se ljudi pogoste i da ljudi svojim prijateljima, svojim rođacima, dragima, podare znači jednu punu trpezu lepe hrane, domaće hrane. Glavno što je, to je slavski kolač, kako ga napraviti, od čega, s čime da li je nešto posebno potrebno neko znanje, mislim da nije, ako ste spremali hleb, onda to je to. Znači, osnovno je napraviti ga kao hleb. E sad, kako ćete ga već ukrasiti, šta sve staviti, koje figurice, to ćemo sad nešto se malo pozabaviti oko toga, ali na malo jednostavniji način. Ovo me podsjeća kao kad su nekada naše bake, na primjer, prale veš u koritu drvenom, te ne znam, sudova kamara, međutim sad je nešto to došlo tako vrijeme da imamo mašine za sudove, mašine za veš, znači sve to mlade domaćice imaju. E sad, sve to pričam i u vezi kolača. Znači, pre smo odpravili te figurice, ovoga puta vidjet ćete kako će to baka pomoću modlica fino to napraviti, vrlo lagano, sve će vas uputiti gdje, šta i kako. Za ovaj recept bit će vam potrebno oko 500 ml vode, znači tečnosti vode, slavski kolač pravite uvijek poslije. Nemojte sad praviti sa mlekom, jajme, šta ja znam, to već sad nije. Znači, napravite ga uvijek poslije. Vrlo je bitno da vam sveštenik dođe ispred toga i da vam osjeti vodicu. Evo vidite, znači i to vodicu sačuvate, malo je smlačite i sa njom ćete zamesiti, dodajte vode još koliko vam je potrebno i sa njom ćete zamesiti i napraviti taj hleb, odnosno taj kolač. Znači 500 ml ima tečnosti, 300 i 200 ml vode, zatim oko 20 g kvasa, oko 750-800 g brašna i soli. Eto, to je nešto najosnovnije, to ćemo zamesiti testo, znači dobro, onako glatko, ne baš previše tvrdo. Pustite ga da malo poraste i onda ćemo ga premjestiti i praviti figure već kakve želimo i kako umemo. Evo, znači testo smo ovako podijelili, na jedno veće, jedan veći deo i četiri manja i jedno najmanje, znači imamo četiri, to će doći tako, znači to tako dolazi, a ovaj će doći ispod. E, sad ćemo to da malo pokrijemo, da nam to samo malo odmori dok mi ne napravimo nešto drugo. E, sad ćemo zamesiti malo testa od čistoga brašna, bez kvasca, znači bez kvasca,
ostavit ćemo ga malo da odmori. A sada se pozabavimo sa ovim testom. Za pečenje kolača obično koristimo šerpu. Znači, može se koristiti i tepsija neka, ali najbolje koristiti šerpu. Šerpu podmažite brašnom, malo, vrlo malo ulja sa strane, baš da vam se ne zalepi, i dole stavite hartiju, ovako kao što sam ja. Znači, i ovaj, to ćemo peći. Prečnik ove šerpe je 24 cm. Znači, 20 i ovako kad je gledamo, ona je 24 cm. Ja svake godine u to pečem i to mi je nekako najzgodnije veličine za pečenje kolača. Idemo sad sa ovim najvećim delom, a to je sa ovaj, to će nam biti podloga dole. Evo, kao što vidite, ja ovdje imam modlice. Modlice sam dobila preko interneta, za jedne stranice modlice. Ja ću vam napisati posle, pri kraju, daću vam tamo link kako i gdje, ako neko želi da naruči. Eto, tu ima finih ovih modlica za slavu, žito, borence, krstić, grožđe, evo cvetić, evo goluba, dva. Zaista fantastično. I ovaj, evo i ovdje ptica u letu, zaista je jako, jako lepo. Evo ovdje srećna slava, mislim da tako piše. E, sad ćemo nešto fino od toga uraditi, a ovo je moj onaj pečat stari koji ja koristim za slave. Vadimo naše testo koje je malo odmorilo. I sad ćemo ga tanko, tanko razviti. Znači, koliko se god može tanje. Svaki ovaj pečat pokosite malo vodom. Znači, prst u vodu pa...
Evo, uhvati nas mrak. Sad ćem ja malo zoomirati. Malo smo se igrali, zaista. Evo, pogledajte. Hleb je, evo, odnosno, kurač je već narastao. Idemo ga sad odmah u rernu. Na 200 uključite, smanjite na 190 ili 180 čak može. I 1 sat mora da se peče. Kad se ispeče, vidjet ćemo. Evo se, dragi moji, evo naše kolače, vidite kako je lijep, zaista. Mora se malo duže peći ovaj u šerpi, ako je ovako veliki. Kažem, ja sam preko sat vremena ga pekla, sat i 10-15 minuta. Jedno sam ispred sat vremena rekao, čekaj, on je još težak, ja ga sam vratim nazad i poslije vidim da je lagan i onda sam ga izvadila. Eto, fino se izvadio, bez same pogovora. Znači, dole samo stavite na dno malo pek papir, okolo malo premažite, samo malo uljem i malo brašnom stavite i ovo se izvadi bez ipo komuke, bez obzira što je veliki. Figurice su... Fino se figurice ispale, zaista lepe su. Ako neko želi da kupi, a sigurno sam da će mnogi vas poželiti da kupe, imate na Instagramu, a imate na Facebooku stranica, ukucajte GMS Desin 3D štampa, znači evo tu vam piše, pa samo tako lepo ukucajte, izaći će stranica i tu poruku možete poslati i naručiti sebi ovakve figurice, odnosno fine ovakve figurice da pravite za sebi, za modlice, da pravite sebi ovakve figurice. Vidjeli ste, ima i zaista puno raznih vrsta, raznih boja, da berite koju želite i oni će vam spakovati i poslati. To je sve za danas, dragi moji. Kolač nećemo načinjati, sigurno nećemo ga seći. To će uraditi sveštenik koji dolazi svake godine kod bake. Znači, doći će ove godine da iseče kolač, tako da on mora biti ceo, ali ja sam eto željela da vam to pokažem, sve kako ide, kako se radi. Radili smo pre jedno dve godine jedan kolač, ne znam da li je bio ovakav, mislim da nije. Ovaj je znači baš čisto posan kolač. Eto, to je sve što bi vam htjela nešto osnovno reći. Nadam se da sam sve uspjela da vam prikažem, da ste zadovoljni, da nije teško, jednostavno je, tačne mere imate na blogu i na sajtu, pa pogledajte. Napravite i pišite mi kako vam se dopadaju. Još nešto, izašla je nova knjiga iz bakine kuhinje, zove se Pite pogače i glavno da su pogače. Ne znam ni kako se zove, nisam stigla da izađem, da je kupim, ali glavno ima je na svim kioscima, obavezno svratite, znači pogače su glavne koje su zastupljene u knjizi, pa svi ovi koji vas interesuje možete nabaviti. Nažalost, knjiga može da se kupi samo za sad u Srbiji, kasnije će biti puštena u Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i u Makedoniji, čini mi se. Eto tako, požurite na kioske, kupite knjigu, zaista ona će jako brzo da se rasproda, jer vi znate da bakini recepti su zaista popularni, aktualni i da ih svi vole. Čujemo se sutra ujutru, pišite, družite se, prijavljujte se, a baka moli Boga da nam Bog podari samo zdravlja, tebi se Bože molim sačuvaj nas od bolesti, čuvaj nas i pokaži nam pravi put. Samo da budemo zdravi. Samo da budemo zdravi, dragi moji. Nemojte uopšte se obazirati ako imate nekih problema i muka. Sve je to deo života.
zdravlje vam je najpreče, a Bog je taj koji će nam uvek pomoći kad god zatreba i kad ga zamolimo. Hvala vam. Čekam vas ujutru u 7 sati sa novim receptom. Dođite da se opet družimo. Pišite vašim prijateljima, oni očekuju od vas. Duše bakine drage, divni ste. Ljubi vas sve i voli vaša baka. Divan kolač, zaista, fino je ispao. Evo, pogledajte, zaista lijep. Čujemo se.